Dobar dan, dragi gledalci, i dobrodošli u još jednu vikendicu. I ovoga puta posvetit ćemo deo emisije i obrazovanju, sportu, kulturi, umetnosti, ali smo zabeležili i dosta zanimljivih priča na terenu i preporučujem da ostanete i danas uz nas. Biće vam korisno i zabavno. Imaćete prilike da čujete neke nove priče, neke nove informacije. A gledamo sada kratak pregled onoga što nam danas sledi. Kako na mladima svet ostaje, tako i grad Zrenjanin proteklih godina mnogo ulaže u unapređenje položaja studenata. Saradnja sa privredom i projekti od značaja za mlade su nešto što učvršćuje odnos studenata sa potencijalnim budućim poslodavcima. Fakultet je značajno povezan sa privredom i to je postalo, da kažem, jedan ovako prosto deo naše društvene odgovornosti, jer privreda zahteva mlade stručnjake koji su spremni, raspoloženi da rade i da pokažu svoje znanje i neprekidno su u potrazi za takvim mladim ljudima, a sa druge strane studenti naravno željni su da se dokažu, da dođu do zaposlenja, radnog mesta i da kaže što pre se uključe u te tokove i da počnu da primenjuju svoje znanje. Ja isto često kažem da je danas jako lepo biti student, jer mnoge kompanije dolaze ovde, raspituju se, traže mlade, talentovane ljude i mislim da je to velika prilika za studente da rade stručnu praksu, da stiču neka praktična znanja, ali i prilika da se zaposle u tim kompanijama. Mislim da su šanse za to vrlo realne, zato što je privreda baš zainteresovana za njih i ako se pokažu dobro, velike su šanse da će dobiti posao. Studenti imaju mogućnost da prođu ciklus programa Letnja stručna praksa, a značajna sredstva fakultet je dobio i od kompanije NIS u okviru programa Zajednici zajedno. Da, to je jako, jako dobar projekat koji traje, sad smo ga upravo završili prošle nedelje, to je bila 11. sezona, sam taj podatak već govori o tome da je ovaj projekat izuzetno uspešan i dugotrajan, da će se nastaviti u budućnosti. Jednostavno radi se o tome da su preduzeća koja učestvuju u ovoj akciji, da kažem, vrlo zainteresovana za mlade ljude, za uključivanje u ovaj proces, a i studenti su takođe zainteresovani i u takvoj situaciji svakako je projekat veoma dobar i uspešan i jednostavno rezultuje dobrim rešenjima za privredu, pojačanim znanjem i praktičnim znanjem i teoretskim znanjem studenta. I na kraju krajeva ti studenti upoznaju ljude u preduzećima, oni upoznaju njih i postoji velika šansa da na taj način dođe do zaposlenja, što se i dešavalo u nekom prethodnom periodu često. Dobili smo sredstvo koje ćemo upotrebiti za potpuno opremanje jedne laboratorije računarske, gde ćemo imati najsavremenije računare s visokih performansi koje će moći da rade razne poslove u domenu tehničkih nauka, tako da je to veoma značajno i znači opremit ćemo i računarima i nameštem tu laboratoriju u potpunosti. Ono što je za svakog budućeg studenta važno jeste da su na fakultetu Mihajlo Pupin otvoreni smerovi koji su zaista potrebni na tržištu rada. Naš fakultet se zaista trudi da kroz svaki nov ciklus akreditacije i reakreditacije odgovori na zahteve potrebe tržišta rada i na taj način gledamo da osavremenimo kurikulume naših studijskih programa. Tako smo uspešno akreditovali nov studijski program na master akademskim studijama, profesor informatike, tehnike i tehnologije koji je zaista jedinstven u Srbiji i veliki odziv kandidata za ovaj smer. Takođe, uspešno smo akreditovali po prvi put doktorske studije na informacionim tehnologijama i tu očekujemo u narednom periodu raspisan konkurs za upis na iste.
Što se tiče aktuelnih upisnih rokova, u toku je treći upisni rok za master i doktorske akademske studije. Prijave kandidata su ove nedelje, četvrtak i petak, 9. i 10. novembra, gde nije predviđeno polaganje prijemnog ispita, već kandidati predaju potrebnu dokumentaciju koju mogu naći na našem oficijalnom sajtu, Instagram i Facebook stranicama. Kako doživljavaju svoj studentski život kao i uslove i znanje koje dobijaju na fakultetu, saznajemo iz prve ruke od studenata. Mi smo generalno manja sredina fakulteta u odnosu na Novosadski i Beogradski univerzitet i osnovne univerzitete, ali to ne manjka nam da mi imamo generalnu saradnju sa univerzitetima u Novom Sadu i Beogradu, generalno smo u komunikaciji s njima, sa Čačkom, Suboticom, organizujemo neka razna i dešavanja zajedničko, kako sportska, tako i neka takmičenja u znanju. Ovdje studenti imaju pogodnosti življenja, to je života u studentskom domu, ishranu u studentskoj menzi koja je generalno u blizini fakulteta, tako da im je sve, mogu reći, na 5 minuta od fakulteta. Pa dolazim iz Sečnja, mislim generalno sam se odlučio zato što je ovdje blizu fakultet i mislim da je generalno lakši od ovih ostalih fakulteta, to jest da kažem od ovih, ne znam, u Beogradu, Novom Sadu, pa je to bio deo odluke. A generalno uslovi ovako za perspektivu, mislim, iskreno ne znam, vidjet ćemo kada dođe vreme za to. Već 3 godine živim u studentskom domu i kada je bio period korone, malo je bilo dosadno, nije bilo toliko ni društva ni svega, i od kako je korona nestala, to se poboljšalo, ima više ljudi, ima više dešavanja i mnogo je bolje. U prethodne 3 godine su se mnogo poboljšali uslovi u studentskom domu. Tehnički fakultet Mihajlo Pupin pohađa trenutno 1200 studenata, od kojih je veliki broj iz drugih gradova, što govori o kvalitetu nastavnog programa na Zrenjaninskom fakultetu. Pored fakulteta, studentima je dostupan i studentski dom sa menzom, čiji se kvalitet također značajno poboljšao. Vi znate da mi volimo često, pa gotovo svake nedelje jedan segment emisije, posvetimo i obrazovanju. A ja sam danas imala želju da nam u goste dođu učenici jedne škole iz Zrenjanina koja, meni se čini, stičem takav utisak, a verujem da nije pogrešan, dosta radi sa decom, ne samo u nastavnom planu, nego i u okviru van nastavnih aktivnosti. Nekako upadaju u oči svima nama u medijima zato što šalju decu na takmičenja, rade kreativne stvari, rade i možda ono nešto što se od njih ne očekuje. To su učenici Srednje poljoprivredne škole odavde iz Zrenjanina i sa mnom su danas direktor ove škole, gospodin Vladimir Popov, kao i Magdalena Gak, profesorka stručnih predmeta, i ove divne, pametne, talentovane učenice sa moje desne strane. One će se same nešto kasnije predstaviti. Pre svega, hvala vama što ste došli svi danas ovdje. Hvala vam što ste nas pozvali i uvek smo rado gosti. Tako, mi uvek lepo sarađujemo. Ali znate kako, zaista stičem taj utisak kada imamo, nisam sad spremila koliko tačno srednjih škola na teritoriji Srednjebanatskog okruga, ali čini mi se onako da vaša često se ističe, da stalno radite nešto, opravite neke nove događaje. Jesam u pravu? Nemojte biti skromni sad. Sad nije momena da budete skromni. Upravo ste. Nekako smo i mi jedno dočekali u ovih zadnjih par godina, ono, kad je prestala ta korona, i da smo krenuli jednostavno, da smo se razdrmali i deca i profesori i svi zajedno, nekako smo krenuli, angažovali se, konkurišemo svugde, gledamo koje su sve mogućnosti, i kad god se bilo kakva prilika ukaže, mi smo tu i jedva čekamo da pokažemo šta znamo i koliko umemo. Očigledno i vama taj period korone bio kao svima nama, onako period negde kreativnosti, u stvari da se probude ta kreativnost i da razmišljamo i planiramo šta bismo dalje posle, jel tako, želeli da ostvarimo. Koliko je vama zahtevno, koliko je s druge strane zadovoljstvo biti na čelu ove škole? Pa da vam kažem, zadovoljstvo je veliko, pogotovo kada iza svog rada vidite i uspehe, onda je jako sam zadovoljan zbog toga. Ali teško jeste, i verujte mi, nikom nije, verujem da i ostalim kolegama nije lako, ali jednostavno to je naš posao, mi ga radimo, još ako je s ljubavlju, onda tu nema problema. E sad, u pitanju, vaša škola je stručna. Koliko postoji interesovanje za školu? Da li se ono menja
toku ovih svih godina? Da li primećujete razliku veći i manji broj učenika? Koje su to zanimanje i profili, profesije koje su više negde popularne, a koje manje? Pa da vam kažem, evo, zadnje 3 godine ne vidim veliku razliku, veliko interesovanje za sve profile kod nas. I stvarno u zadnje 3 godine upis u poljoprivrednoj školi je bio, ajde kažemo, 90. Prošle godine 100%, ove godine 90 i neki posto. Jako puno je dece zainteresovano, puno i radimo, da budemo iskreni, ni malo skromni. Stvarno se vidi i u nagradama na republičkom i u uspesima dece i u školskim takmičenjima i van školskim aktivnostima, mislim da i zaslužujemo. Da pomenemo, koji su to sve smerovi koje imate u školi? Četvorogodišnji i trogodišnji, ili tako? Da, imamo 3 četvorogodišnja profila, to su poljoprivredni tehničar, veterinarski tehničar i tehničar hortikulture i 2 trogodišnja gde je rukovalac poljoprivrednom mehanizacijom i cvećar vratar. I gde su, ako možemo uopšte da izdvojimo tako, najtalentovaniji đaci? Pa ova 3 smera su svaka za sebe, 4-godišnja stvarno, i od generacije do generacije je to stvarno različito. Ako gledamo po broj bodova na upisu, onda je tu najteži, ajde kažemo, najteže upisati i veterinarskog tehničara. Ali verujte mi, po uspesima koje ostvaruju deca i na takmičenjima, i nema tu mnogo velike razlike, stvarno su dobri i sva 3 profila. Za vašu školu ono što je posebno važno jeste upravo te praktični deo, praksa, odnosno. Da. Koliko uspevate da đacima obezbedite adekvatnu praksu? Uspevamo 100%. E sad, to nekad bude baš onako u vrhovskog kvaliteta kada čovjek nekad je nekim zakonskim normativima. Trudimo se da sve ono što mora da podignemo, da stvarno bude, i radimo na po tom pitanju zadnjih 5-6 godina baš dosta. Verovatno je jedan od, ajde kažem, ovakvog uspeha i upisa i svega to što se stvarno ulaže i radi. Uz 5-6 godina puno toga smo radili u stvari iz poljoprivredne, kažem, nabavke opreme, napravke sredstava kojima se radi ta praktična nastava. Profesorka, koliko ste vi dugo u školi? Ja sam od 2017. godine u školi. I predajem stručne predmete učenicima smjera poljoprivredni tehničar, tehničar hortikulture, cvećar vrtlar i rukovac mehaničar poljoprivredne tehnike. I biste rekli da je kreativan vaš posao i rad sa decom? Jest, kreativan je, imamo teoretsku nastavu i praktičnu nastavu. Na praktičnoj nastavi je drugačije, skroz i đaci su drugačiji i mi sami, nekako je rad lakši, lepši, u prirodi smo na otvorenom i oni se osnaže uz nas, tako da usvajaju ta neka druga vrsta znanja. E sad, ono što je opipljivo jesu neka i priznanja koja su stizala, ali tako, za najbolje đake? Jesu. Ajde da se malo pohvalimo. Gde su sve vaši đaci bili, u čemu su učestvovali? Gde su se takmičili? Ovi đaci konkretno ovde imamo učenicu koja je tehničar hortikulture. Prethodne godine smo, u stvari u ovoj kalendarskoj godini, smo bili na takmičenju Ruže Lipolista. To je takmičenje u okviru naših škola koje se odvija svake kalendarske godine. Učenici prave aranžmane od ruža. Pored republičkog postoji i ovo takmičenje. Republičko takmičenje je na nivou države, znači svake godine, marta meseca, i za tehničara hortikulture i poljoprivredne tehničare i veterinarske. Tako da i ove godine ćemo imati. Ko je bio da se takmiči za ruže? Ti, izvoli mikrofon da te čujemo. Kako iskustvo ti je? Pa bilo je lepo. Možda se vidim, prvo nam reći po ime i prezime. Anđela Ivanović. Anđela? Ivanović. Bilo je lepo, bilo je dosta deci iz drugih škola. Zanimljivo iskustvo. Samim tim i put do tamo je bio zanimljiv i lep. Da li si se, kako si se pripremala za takmičenje? Pripremali smo se sa profesorkom. Nas 3 je bilo u jednoj grupi, 3 devojke u drugoj grupi. Druga grupa je osvojila 1. mesto na takmičenju.
Pripremali smo se... Kakav je bio tvoj aranžman? Pa u jednoj kutiji. Imali smo malih problema tamo, ali na kraju je dobro prošlo. Jer dosta nam stvarno pomažu profesori, ali nas puštaju da mi sami da budete kreativni, i budemo kreativni. Divno, dobro. Dalje da čujemo. Da, profesorka može da da uvod za sljedeću učenicu. Dobro, evo ovdje je Ivona. Oni su učestvovali u prethodnom periodu u jednom projektu Šta nam teško. U Zelenom zagradu lekovitog bilja se zvala radionica sa tri osnovne škole. Srednja poljoprivredna škola je učestvovala znači, u tom projektu. Osnovne škole su bile Đura Jakšić, Vuk Karadžić i Uroš Predić iz Orlovata. Naši učenici su bili mali koordinatori, a ovi mali još manji iz osnovnih škola su naučili nešto novo tog dana. Evo Ivona će nam reći. I šta vam bilo teško? Pa uglavnom ništa nije bilo teško. Zabavljali smo se, radili smo u timu i pokazivali šta mi uglavnom radimo na praksi. Radili smo sa lekovitim biljem i uglavnom... I šta ste radili, pravili od lekovitog bilja? Pa segli smo... Majčinu dušicu, šta smo još rekli, žalfiju, nanu i tako to. I pravili smo aromatizovanu so. I pokazivali kako se suše i listovi i tako to. I koliko su hteli da učestvuju u radionici? Pa svi su učestvovali, stvarno, mi smo mislili da neće biti toliko zanimljivo i da niko neće teti ništa da radi, ali zapravo su svi radili sve. Svi su bili... Si ti bila sa njom? Ne. A ne, aha, dobro, ok, hvala. Dalje? Sljedeća učenica je Sofija Polovina. Sofija će nam pričati o nekom projektu za koji su oni osmislili njihovu priču, pa Sofija ti reci sada ja ne pričam. Pa mi smo dobili poziv za... Moj grad, moja briga, tako se zove projekat i razredna je našem razredu htjela da, kako to kažem? Dobro, htjela da da nas uključi naš razred i onda smo mi došli na ideju da to bude o pticama zato što na našem području su ptice onako i ugrožene i sve manje parkova i mjesta na kojima one mogu da se sklone i da nađu hranu, sve više zgrada i tako tih nekih, pa smo htjeli da napravimo stajalice, hranilice, pojelice i prosto da obezbedimo, kako da kažem? Dom za ptice. Da. Da. I? I onda smo napravili, kako da kažem, to nije prezentacija, to je, popunili smo kao neki formular i gdje smo mi objasnili šta bi mi radili u tom projektu, kako bi organizovali, šta je u stvari tema svega toga i tako smo odlučili da jednostavno učestvujemo kao i škola, mi u svakom projektu koji direktor prosledi. Vi se odazovete da učestvujete, divno, eto, ko bi rekao da u takvim stvarima, koje nisu stručne. Tu je bilo više škola i njihov projekat je prošao, nisu prošle sve škola, ova njihova priča je prošla. Svi smo osvojili prvo mesto, ali ja smo eto drugo. A kad ćemo da vidimo te kućice? Evo sad, Sofija, kad ćete da krenete s tim? Pa to je do 16. novembra, to je treba da se sprovede to. O, pa evo, još par dana. Da, super. Pa da onda zabeležimo kako izgledaju. Dobro, imamo dve devojke još koje su učestvovali u jednoj psihološkoj, tako, radionici, predavanju, vezano za mentalno zdravlje. Hoćeš ti da nam i predstavi se prvo, molim te. Minja Tajdić, to je bio projekat u Sremskim Karlovcima i za mentalnu podršku u mladih, You Heal se zove taj projekat i to je međunarodni projekat. Bilo je dosta ljudi ovako iz drugih zemalja kao što su Grčka, Austrija, Rumunija i Slovenija i Srbija i trajao je od 29. oktobra do 4. novembra. I kaži mi, šta si ti novo tamo čula, naučila, shvatila možda? Pa ja sam morala da odem pre kraja, tako da... Dobro, evo za to vreme koliko si bila tamo? Bila sam dva dana i... Super! Za dva dana svašta može da se nauči. Pa upoznala sam dosta divnih ljudi i eto i dalje se čujemo. Ali bi ti rekla da mladi, tvoji vršnjaci imaju...
neku vrstu poteškoće kada je mentalno zdravlje u pitanju i koja bi to bila? Pa da, ima, mislim, ja lično znam dosta njih koji se bore sa mentalnim zdravljem, kao što su depresija, anksioznost i tako. Dobro, dobro, okej. Okay. I ti si bila tamo, da? Milica, drago mi je. Drago mi je. Ja sam bila ceo program, znači od nedelje do subote kad se vraćalo kući. Kao što je ona rekla, bilo je jako puno država uključeno. Eto, ona vam je rekla, dva dana je bilo dovoljno da ona vidi kakvi su to ljudi. Doduše, pet dana je definitivno bolje. Svi su, znači, koordinatori su bili toliko posvećeni deci. Jedan koordinator je radio u tom, to je bio ekocentar Adulovački u Sremskim Karlovcima. I dva koordinatora su bili diplomirani psiholozi. I potrudili su se stvarno da zbliže decu, znači bez obzira što ima Grka, Slovena i Srba, nije uopšte bitno, nisu se fokusirali na to. Pravili su grupe, mešali su tako države. I šta je to, šta si ti saznala tamo? Da li su ti neki problemi mentalni isti kod svih? Pa, iz svih država ljudi koji dolaze, to mislim. Jesu, vrlo su slični. Bilo je razlika u godinama. Znači, evo, ja sam bila tamo najmlađa sa 18 i najstariji su bili od po 26. I delimo stvarno neke probleme zato što učestvujemo u školovanju. Učili su nas eto tako kako da se s tim nosimo, s anksioznošću, pitanjem o budućnosti. Poenta tog programa uopšte je bilo testiranje mikrotreninga, koji su još u fazi testiranja, pa su hteli da vide kako to deluje na nas i mi smo povratne informacije slali odmah, sve je bilo kao digitalizovano. Dobijemo zadatak, nađemo prostoriju u celom ekocentru gde nama odgovara, gde se osjećamo sigurno, jer je to bila i poenta. Osjećamo se sigurno, uradimo zadatak, pošaljamo povratnu informaciju i to je bilo to. Sjajno, a si ti posle svojim drugarima u školi ispričala šta se sve... Svi su pitali kako je bilo i nema stvarno reči, znači nema jedna stvar koja se meni nije svidela. Ljudi su divni, koordinatori su divni, ekocentar je divan. Brinuli su se oko svega, znači da sve svako ima, da nikome ništa nedostaje i da se niko ne osjeća neprijatno ili tako nešto. Bravo, bravo, pa ste ponosni na svoje đake. Jesam. No, samo ih čujte kako priče. Ja ću da se pohvalim da od pet učenika iz Srbije, dva učenika su bile iz srednje poljoprivredne škole. Bravo. Tako da... Sad mi je jasno i zašto. Jeste, ja ću samo da dodam na direktorove vaše. Milica i Mina su otišle tamo zbog poznavanja engleskog jezika, pošto je to međunarodna obuka. Naša profesorka Milica Putnik je preporučila ove dve učenice, konkurisali smo i one su prošle, ali su morali da imaju poznavanje engleskog jezika zbog same međunarodne obuke i komunikacije sa ostalom decom. Svaka čast, sjajno. Da li nam predstoji nešto još u narednom periodu? Mislim, još nije baš blizu kraj školske godine, odnosno polugodišta. Da, pa dugačka je godina. Tek smo počeli. Jeste, i gledamo, stvarno učestvujemo gde god možemo i kako možemo. Verujte, ono što je sigurno, to su republička takmičenja gde će deca ići, to nema reči, niti može da se kalkuliše, to je jedno što je sigurno. Sve ostalo je u planu i planiramo, pa ćemo videti od razvoja situacije, puno toga zavisi od financija. Za sad mi smo uspevali da što svojih sredstava, što podrškom grada i da ispoštujemo sve ovo što smo i putovali i radili, ali smo i, ja kažem, ostvarivali rezultate, tako da sve ovo je... Bravo, na odličnom ste putu, samo nastavite tako. Hvala. Hvala vam puno danas što ste bili moji gosti, pozdravite sve ostale u školi. Hvala vam. Prijetno. U osnovnoj školi Sonja Marinković-Zrenjanin održano je predavanje o zdravoj ishrani školske dece. Cilj projekta Zdrava hrana svakog dana, koji realizuje kompanija Delez Srbija u saradnji sa Ministarstvom prosvete, je edukovanje i podizanje svesti dece četvrtog razreda o zdravoj i izbalansiranoj ishrani putem predavanja koje im drži nutricionistkinja Ivana Mišić. Mi ćemo za 100 školskih dana obići 100 osnovnih škola u Beogradu i van Beograda širom Srbije i eto nas danas ovde u Zrenjaninu. I cilj nam je da edukujemo đake četvrtog razreda osnovne škole.
Zašto baš četvrtog? Izabrali smo taj uzrast. Cilj nam je nekako da oni samostalno počnu da biraju zdrave navike i to je neki predpubertetski period kada oni već počinju malo samostalno, znači ne slušaju toliko roditelje, već samostalno počinju da biraju između zdravije i manje zdravije užine i u tom uzrastu mislimo da imamo najviše efekata ovom edukacijom. Do sada ste obišli oko 30 škola, je li tako? Da li možete nam kažete šta ste zatekli na terenu i da li ste postigli već neke rezultate i da li imate neki feedback? Da, obišli smo oko 35 škola do sada i ono što sam ja zaključila tokom ovih predavanja jeste da su deca dosta već edukovana o zdravoj hrani, oni dosta znaju. Međutim, kada dođemo do trenutka ličnog izbora, kada im ponudimo da izaberu njihovu zdraviju užinu, oni uglavnom biraju lošiju varijantu, ali smatram da ovim edukacijama koje su interaktivne, oni aktivno učestvuju u svakom predavanju, sve te informacije njima se nekako duže zadrže i mi im objašnjamo tačno kako ta zdrava hrana deluje na njih u njihovom uzrastu. Znači kako, oni znaju šta je zdravo, svi znaju šta je zdravo, ali kako tačno ona njima u njihovom uzrastu pomaže. Šta mislite, šta je uzrok tome kada pored saznanja ipak biraju, kako kažete, nezdravu hranu? Pa mislim da je to već malo pristupačnost, znači veći izbor te hrane, a roditelji su već do sada napravili već dobar posao, dosta utiču na njih i oni polako već sad znaju, oni nisu toliko svesni zašto je to nezdravo, zašto je ovo zdravije i ovim edukacijama mi njima tu razjašnjavamo razliku i zbog toga oni više iz tog malo neznanja biraju ono što je lošije. E sad, ova edukacija učestvuje onako na razvoj individualne svesti svakog učenika. Da li postoji možda neka saradnja sa školama i da li ste možda imali priliku da razgovarate i sa školom o školskim užinama da se nešto u tom smeru možda promeni u budućnosti? Da, mi stalno pričamo o školskim užinama i nama je baš veliki akcenat na zdravoj užini, odnosno na uključenje voća u školske užine. I ono što sam primetila da je to jako individualno od škole do škole i dosta zavisi, većina njih i pakuje već sami užinu, tako da već biraju zdravije izbore, ali ako imaju priliku oko škole u blizini da kupe nešto sebi, oni će u tom slučaju izabrati nešto nezdravije. I koliko sam primetila, ni u jednom trenutku niste pominjali probleme, da li onda znači akcenat samo na edukaciji na tim zdravim momentima i ne plašenju u vezi sa bolestima? Baš tako, nama je samo akcenat na zdravim izborima hrane. Mi ne pričamo samo o hrani, pričamo i o ostalim faktorima koji su bitni za zdrav život, sport, hidratacija, to su im jako interesantne teme i dosta dece se već bavi sportom, tako da mi gledamo samo taj pozitivni efekat. Ja sam zadovoljna i radujem se što je naša škola izabrana i što će biti predavanje za naše četvrtake, jer sigurno će im puno značiti. Oni znaju šta je zdrava ishrana, ali mislim da ne koriste kako to treba i videli smo i iz iskustva šta oni jedu. Oni uglavnom odlaze po pekarama, kupuju nešto za užinu. Naravno, oni znaju da treba malo voća, povrća i sve šta je zdravo, ali mislim da nije to u praksi. Đaci o ovoj temi razmišljaju različito. Voće im uglavnom jeste sinonim za zdravu hranu, a da li je se baš uvek pridržavaju. Da li ti znaš šta podrazumeva zdrava ishrana? Da. Hoćeš da nam kažeš? Da. To zdrava hrana je, na primjer, brokoli, paradajz i te zdrave hrane ti ima puno vitamina. A da li možda imaš neko omiljeno voće? Jabuku. Pa jel jedeš jabuku često? Pa da, skoro svaki dan. A kaži nam, kada si u školi, kako se hraniš, gde kupuješ užinu? Pa, uglavnom, donosim od kuće. Lepo. Da li donosiš nekad i neko voće? Pa, nekad sam donosio, ali više ne donosim. A šta najviše voliš da jedeš? Sendviče. Šta za tebe predstavlja zdrava ishrana? Pa, za mene zdrava ishrana predstavlja voće, povrće i to je to. Da li ti imaš neko omiljeno voće ili povrće i koliko često ih jedeš? Pa, moja omiljena voća i jabuka i baš često jedem. Svaki dan. Šta jedeš za užinu, recimo, kada si u školi? Pa ja uzimam užinu iz škole. Ali nosim od kuće voće. Znači, kao dodatak ovoj užini u školi poneseš nekad voće? Da. A šta misliš, da li se ti i tvoji drugari generalno hranite zdravo? Neki da, neki ne. Šta je ono što najviše nezdravo koriste deca tvog uzrasta?
slatkiše. Koliko su slatkiši zdravi i nezdravi, da li možda imaš predstavu o tome šta je neka najoptimalnija količina koja bi recimo bila okej, ne bi se smatrala nezdravom? Jedna čokoladica je dovoljna za jedan dan. Projektom Zdrava hrana svakog dana obuhvaćene su dve škole u Zrenjaninu, osnovna škola Sonja Marinković i osnovna škola Petar Petrović Njegoš. Zrenjaninski dom učenika Angelina Kojić-Gina pre nekoliko dana, tačnije 6. novembra, obeležio je svoj dan. Osim što je to jedan lep povod, eto, da porazgovaramo kako je to živeti u domu, ja sam htjela da upoznamo đake srednjih škola koji borave, odnosno žive u našem domu, da čujemo iz prve ruke kako je njima ovdje, kako provode svoje vreme. I zato su mi se danas pridružili Jovanka Proviđalo, vaspitač u ovom domu, dobrodošli. Bolje da znaš. Kao i ova divna deca, ovi divni đaci, njih petero, dobrodošli i vi svi. Neću vas sad pojedinačno predstavljati jer vas je dosta, pa ćete se vi kada dobijete mikrofon predstaviti i reći svoje ime i prezime, ok? Jovanka, rekli ste mi malo čas pre snimanja, vi ste 29 godina, ali tako, vaspitač u domu učenika, pa je jedna lepa karijera, lepa tradicija. Mislim da ste prava osoba i da nam kažete onda možda i kako se i šta se i da li kroz vreme menjalo, kroz decenije menjalo, koliko su se deca menjala koja su dolazila i koja su danas kod vas, ali pre svega recite mi da li volite svoj posao koji radite. Ja svoj posao obožavam, ja to opet sasvim otvoreno kažem i do te mere da sam rekla da kad bih se ponovo rodila, volila bih ponovo da radim ovaj posao i da radim sa ovom decom. Deca se menjaju, deca dolaze, upisuju internat, školuju se, odlaze, mi vaspitači ostajemo. Eto, ja sam 29 godina tu, bila sam ja, maltene sam i ja bila dete kad sam počela da radim, ali sam se ja nekako stopila sa ovom decom, verovatno zato što volim taj svoj posao. Mislim, nije, i nekad mi je prosto grubo da kažem da su ova deca moj posao. Da, razumem. Razumete što hoću da kažem. Tako da, To je bukvalno deo života postao. Upravo sam to htjela da kažem. Moj život se sastoji iz dva dela. Znači, iz dela gde sarađujem sa decom, komuniciram sa decom sa kojom radim i drugi deo života je moj privatni život. Isto imam dvoje dece. I nisu vas deca sve ove godine umorila? Ne, apsolutno nisu. Imam utisak da mi daju, da mi svaki iznova daju neku novu snagu i neke nove ideje. Da se ja nekako sa njima menjam. Možda ostajete mlade duže. I duže ostaje mlada. To je jedna koleginica koja je otišla u penziju, rekla je da je uvek ostaje mlada, baš zato što radi sa mladom populacijom, sa mladim. Mene zanima šta znači, odnosno šta se podrazumeva posao vaspitača u domu? Pa ja posao vaspitača posmatram kao neku, mi smo kao vaspitači smo neka spona između učenika, roditelja i škole. Neka vrsta, ne zamene za roditelja, ali znači mi smo tu umjesto tih roditelja koji su poverili svoju decu nama na čuvanje, na interakciju, na boravak u domu. I naš posao vaspitača je da u principu radimo sve ono što bi roditelj radio kod kuće sa svojim detetom, da ga ujutru budimo, da ih motivišemo. Samo što malo više dece imate ovdje. Malo više dece, dobro, ima i nas vaspitača dosta, to zakonski mora da se reši, znači na jednog grupnog vaspitača u principu po zakonu treba da ide 25 učenika, tako da mi imamo 13 vaspitnih grupa i 13 grupnih vaspitača. I onda, bukvalno, eto, vaspitač budi decu, ne bukvalno do svakog deta, da njih muzika budi. Njih muzika ih motiviše, daje im znak da treba da idu na doručak, da idu na ručak, da idu na večeru. Kad se muzika utišava, kreće vreme učenja. Idemo do škole, kontrolišemo njihove izostanke, eventualne ocene kakve su, razgovaramo sa raznim starešinama ako postoji problem, pa čak i ako ne postoji problem. Znači, i onda kontaktiramo roditelji. Jel vam dođu deca tako i kad imaju neki problem ovako svakodnevni da vam se obrate, požale, da pomognete? Da, apsolutno. Evo ja govorim sa svog stanovišta, znači kad sam dežurna,
onda moram da budem u vaspitačkoj kancelariji, jer sam onda ja spona između kolega koji su sa mnom u smeni i dece sa kojom tada radim. Znači, deca dolaze u vaspitačku, meni se javljaju za bilo šta što im je potrebno, ili da idu na trening, ili da idu na... u školu ili da im treba lanč paket za uveče da im se ostavi jer idu na trening. Znači, sve ide preko mene. Tada nisam u prilici kao dežurni vaspitač da puno pričam sa decom, ali zato kad nisam dežurni vaspitač, odradim ono što mi je obaveza kao jednog od vaspitača u smeni i onda idem u svoju kancelariju i vrata su moje otvorena. Deci i... A da li kada napustite objekat doma, odete kući, da li vas zovu na telefon, nešto još da vam kažu, da vas pitaju? Znači, posao se ne završava odlaskom. Meni je to, kako vam kažem, ja svoj broj telefona dajem i učenicima i roditeljima i meni posao, prosto ne želim i nemam potrebu da, jer to se nije iskoristilo do dana današnjeg, da neku zloupotrebi to što ima moj broj telefona, ali da, ima poziva i pre posla i posle posla i kada sam u domu i kada možemo da porazgovaramo i kada možemo da se vidimo, ali ono što sam htela da završim samo u prethodnoj priči, mene deca prolaze pored moje kancelarije, vrata su otvorena i onda stanu na vrata, pitaju se kako ste, ja kažem dobro sam, pa možemo da uđemo da porazgovaramo, ja kažem deca, ova otvorena vrata znači dobrodošli, izvolite, uđite, meni je to jako bitno da deca znaju. A imam pozive i to u stvari ide u prilog o mojoj priči da je moj posao, da je u stvari deo mog života, znači da se meni, znači ja ne odvajam posao od privatnog života i nije ono, kako se kaže žargonski, da kad zatvorim vrata doma, da jednostavno prekidam priču i prekidam razmišljanje o domu, ne. Bravo, deca, pa vi imate divnu vaspitačicu. Pa da vam kažem, ja ovo govorim... Da, u ime celog kolektiva, da. Ovo je moje mišljenje, ovo je moj subjektivan stav o mom poslu i o mom načinu rada. A da li su koleginice vaše posvećene, tako isto? Naravno, jesu, da, apsolutno, ali kako kažem... Pošto ja gostujem sa decom sad u emisiji... Da, iznosite, kako kažu, iznosim svoje stavove, ograničavate se od drugih mišljenja. Tako je, apsolutno, ali naravno ne znači da moje druge kolege ne rade tako ili slično. Svi smo mi specifični i kako deca, tako i vaspitači i svi ostali radnici u domu i van doma. Tako da, eto, znači... Ograničam se, znači da eto to je neko moje mišljenje. Hvala vam puno na ovom iskrenom odgovoru. Da, ajde malo da čujemo decu. Izvoli, mikrofon uzmi. Vi ste svi učenici srednje škole, je li tako? Jesmo. Predstaviš nam se prvo i kažeš u koju školu ideš. Moje ime je Teodora Ristić, idem u srednju muzičku školu Josip Marinković na instrumentalni smer solo pevanje. A divno, dakle si Teodora? Iz Kikinde. I kako ti se čini ovde? Koji si razred rekla? Treći. Treći, znači negde treća godina si onda i u domu, jel da? I kako je tvoje iskustvo života u domu? Pa, jednostavno, to je jedan prelep, ono, život u domu, opet društvo, drugari, sami vaspitači, tu su da im se posvetimo maksimalno, kao što su i oni nama, da šta god imamo neki problem, tu smo da im kažemo problem, da oni nama pomognu za bilo kakvo mišljenje, ocene da nam pomognu. A je li ti bilo teško kad si se odvajala od kuće i po koliko si tada imala nekih 15 godine, ili da? Pa, jeste malo, ali onda opet kad sretnemo druge roditelje, to su jednostavno ovde nama, naši vaspitači, i onda kao kod kuće se osjećamo. A čula sam da imate sekcije, je li tako, u okviru doma? Koje sve imate? Imamo muzičku. Ti si u muzičku, je li da? Da. Imamo dramsku, imamo... literalnu, recitatorsku i... sportsku. Da. Sportsku? Da. Likovnu, keramičku. Aha, lepo, lepo. Sportske sekcije, da. Sjajno, sjajno. Hvala ti. Da čujemo dalje, devojko. Moje ime je Sreda Staša iz Srednje poljoprivredne škole. I, a odakle si? Bašajid. Bašajid? Da. Dobro, koji si razred? Drugi. Drugi. I si dve godine u domu? Da. I u prvo i sada sam tu. I? I si se navikla, je li ti lepo? Kako provodite vreme?
Pa imamo vreme učenja koje počinje odmah nakon ručka i tada učimo ako imamo nešto da učimo, ako nemamo provedemo u sobi. Kažu da deci treba, mislim i u tom uzrastu, naravno autoritet. Sad vi ste svi daleko od svojih domova i roditelja koji su vam verovatno, bar neko od roditelja predstavlja autoritet. Da li, negde razmišljam, ovde vam je jako važna disciplina sada kada boravite u domu. Upravo to da odredite sebi vreme, kad se uči, kad se šta radi. Ja verujem, vaspitači vas odrede vam vreme kad treba to da radite. A da li vi uspete tako da se baš disciplinujete i radite šta vam se kaže? U prvoj godini je malo bilo teško da se naviknemo i da se priviknemo na sve to novo. Ipak nismo imali to do sad, ali sad je okej. Sad smo već navikli, da. Jer sad bude ono kad je vikend, jer da čekaš kuće da ideš ili ostaneš u gradu? Pa kako kad, nekad nam se ostaje, nekad se uželimo naših u kući, malo da odemo, ali uglavnom nam je, u domu nam je najlepše. Jako lepo, super. Ajde čujemo ovu stranu. Zovem se Lara Lisica, učenica sam druga godina ekonomske škole Ivan Trajković Zrenjanin. Odakle se? Iz Kikinde dolazim. Iz Kikinde, da. Pre svega želim da kažem da je dom učenika jedan prelepi divan kolektiv ljudi. Svi se zajedno podržavamo, nekako razumemo. Tu su naši vaspitači koji su svakodnevno uz nas. Posebno bih napomenula, izdvojila moju vaspitačicu Jovanku, koja je uvek tu uz mene. Evo već druga godina i nekako koji god problem da je tu, bukvalno mi je kao roditelj, eto mogu tako da kažem. Jako sam se lepo snašla ovde, imam dosta prijatelja, tu su naravno moje cimerke, gde se sve zajedno i delimo i cenimo, podržavamo naravno i tako. Kako ti se čini grad ovako? Grad je stvarno lep. Jeste se vi bavite sportom, mislim da vam sećam? Da, pa trenam ovako odbojku ponekad. Družimo se, možda neke kafe ponekad posle škole i tako. Ja što je lepo, tako pričate, dođe meni da se vratim u to doba i da dođem kod vas u dom, da budem s vama. Hvala ti. Znači, imamo jedinog momka danas. Čakajte. Ja sam Janin Aleksa, dolazim iz Kaća, učenik sam srednje medicinske škole, opšti smjer druga godina. Bravo. Pa lepo mi je u domu, zadovoljan sam. Čekaj, li si tako i u domu u manjini kada su dečaci u pitanju ili samo danas u studiju? Nije, vaspitačica me zvala. Nisam ja htjela, ona mi je tako dobro. Pa u domu sam zadovoljan, družim se, vaspitači su dobri, društvo je dobro, lepo me, lepo sam našao, pogotovo što sam ja i blizu Novog Sada jako živim. I svi su mi govorili kao što nisi upisao, što si nisi prebacio u Novi Sad, ali ja kažem da je meni ovdje okej, sviđa mi se. Kako ti u školi? Pa dobro mi je, dobro mi je. Evo baš kad smo kod te teme, je li podeljeno koliko ima dečaka, devojčica, je li to negde približno ili? Pa nije, uglavnom procena devojčice prilikom konkurisanja veći i na prijemu je uvek nekako više devojčice bilo nego dečaka. Nije velika razlika, ali da, ovi jesu manjini dečaci. E sad, znaš šta mi nešto tu pričate i govorite, ali bude nekih simpatija, nekih ljubavi, zaljubljivanja u domu. Sad kao, ne, samo to, ne. A ne znam, slab. Jer ima neka simpatija? Ko mene slabo, ali ima. Ko mene slabo, ali ima kod drugih, tako se čuo, ja? Da. A dobro, ja ti želim malo i da se zaljubiš. Sara je našla svoju ljubav. Jel da? Ajde, Saro, da čujemo. Ja sam Sara Bilić, dolazim iz Kikinde, učenica sam drugog razreda medicinske škole. Život u domu je zaista poseban, izuzetni su nam uslovi i za život i za učenje. Naše sjajne... Kakva je hrana? To mi niko još nije rekao. Pa meni je super, iskreno. Mislim, nemam na šta da se poželim, stvarno je sve super. Članica sam odbojkaške sekcije koju vodi vaspitačica Jovanka, a stručni saradnik nam je profesor Tanacković, koji nas sprema i uigrava za domijadu, to je takmičenje domova. Tako da i članica sam debatne sekcije koju vodi vaspitačica Ivana. Tu razgovaramo o raznim temama i imamo slobodu da pričamo o svemu. Divno, divno. A sad kad smo kod raznih tema, jel postoji nešto što biste, ne znam, zamerili, istakli možda kao problem ili nešto, ne samo u života u domu, možda života ovde u gradu, šta vam fali, šta bi moglo bolje? Mislim, ja i verujem vam da vam jeste zaista lepo kako pričate, ali da li ima nešto što bi možda moglo biti bolje? Pa ne znam, iskreno, meni je sve super. Nije...
Sjajno. Je li ima neko, ili nekom pada na pamet nešto? Voda. Voda? A, dobro, to je već stara vest, jel što bi rekli? Da, a čekaj, kod tebe ima simpatije, je li tako? Nema. Nema, niko od koga nema, to je bila šala. Dobro. Ništa, ja vam želim da se zaljubite svi, jer to je negdje i sastavni deo, jel sam u pravu, i vašeg pravo, i odrastanja, i boravka u domu, života u gradu, boravka među prijateljima, a jako je lepo što onako, baš mi zvučite tako da svi ste drugari, ističete zaista prava prijateljstva, verovatno kasnije i za ceo život. Jer imamo, Jovanka, neka još dešavanja ovako do kraja ovog polugodišta, ovo će biti? Pa do kraja polugodišta obeležavamo novu godinu, mislim pred novu godinu, pred odlazak dece na raspust, znači obeležavamo to i kraj prvog polugodišta, tada napravimo isto jednu prigodnu priredbicu, napravimo konkurs za izbor najurednijih soba. Onda, jao, jeste, to smo i snimali, ta, mi sećam se naša kamera. Pa eto, da, i onda proglasimo pobednike, pobednici dobiju prigodne nagrade, to je uglavnom neki slatki paket, neki slatki poklon. Uglavnom, evo, pošto ja vodim u domu i muzičku sekciju dugi niz godina unazad i odbojkašku sekciju, muško-žensku, mislim, ja je vodim, ja sam rukovodila sekcije, ali kolega Tanacković Predrag, koji je inače trener odbojkaški i profesor fizičkog, on je stručni saradnik, on sa decom radi na tome. Znači, organizujemo ja po pitanju muzičke sekcije, to sam htjela da kažem, svake druge nedelje u principu se trudimo da napravim deci organizujem karaoke veče. Onda, tu ja kažem, svi onda džipamo. I deca i kolege koje dođu i ja, naravno, uglavnom volimo i mi da pevamo. Deca se tu ispevaju, izigraju. Sad kad je bio dan doma, direktor je zaista onako činio jednu jako, jako lepu stvar, pošto je dan doma i kolegama, ali i deci. Deca su na karaoke žurci imali posluženje u vidu čipseva, sitnih kolača, sokova, tako da je nekako to, kompletan dan je bio u znaku i odisao je, imao je taj neki ton prazničnog raspoloženja. Kažem ja, vi kako i pričate i kako vas slušam, to stvarno da poželi čovjek da se vrati u to doba i da dođe malo da boravi. Zaista se trudimo da je, znate kako, svi mi imamo, sve kolege, svi imamo svoju decu i ja mislim da mi svi polazimo sa tog stanovišta da imajući svoju decu, znamo da radimo sa decom koja su isto nečija deca. Tako je. Tako da, ja znam da sam svoje vremeno, dok su moje deca bili školaristi, da sam znala da kažem da bih ja volila da se ja ponašam prema ovoj deci onako kako bih volila da se prema moje ličnoj deci ponašaju ljudi koji sa njima rade. Sad moje deca su završila školu i sve to, ali ja i dalje nastavljam tako da radim. Tako i moje kolege jednostavno reaguju na decu koja su nam u vaspitnoj grupi, koja su nam u domu. Ja mislim da je to najzdravija polazna tačka da bi se taj posao radio kako treba. I mislim zato da ne može da svako bude... Pokazalo se to i u vašem slučaju da jeste tako. Drago mi je zbog toga i hvala vam puno što ste danas bili moji gosti. Pozdravite ostatak društva, ekipe u domu i doći ćemo kod vas. Eto, prvom prilikom da vidimo kada bude to takmičenje u spremanju čistih, najčistije sobe. Može, da. To mi skroz zanimljivo zvuči. Da dođemo da vidimo kako izgleda. Hvala vam. Smatrite se pozvani. Hvala. Hvala vama. Predavanje i radionice pod zadnjičkim naslovom Tkački zanat s tragom beskrajne šare održavaju se u Malom salonu Narodnog muzeja Zrenjanin i trajaće sve do 10. novembra. Sreda je bila rezervisana za predavanje Valentine Bozoki, koja je prisutnima održala predavanje na temu tradicija kroz odevanje i dizajn. Najbitnije može da se istakne zapravo da tkanje ima ulogu i danas, da se koristi u savremenom odevanju i da to nije nikako izumreo zanat. Kakva je zainteresovanost studenata kada su ovako predavanje u pitanju?
zapravo, eto, iznenadili biste se, ali njima je jako interesantno sve što podrazumeva tekstil i samim tim su i oni došli danas da isprate i da nauče nešto možda novo, jer u okviru našeg fakulteta radimo na tome, ali ovo je možda neka šira slika bila. Koga biste možda od poznatih dizajnera izdvojili? Ja sam imala priliku vidim prezentaciju, pa znam, ali ako možete podeliti sa našim gledalcima, koga biste od poznatih dizajnera izdvojili, a da koriste tkanje u svojoj izradi garderobe? Silvana Tošić. Jel možete nešto više da nam kažete o tome? Naravno, same njene kreacije su veoma interesantne iz razloga zato što ona stvarno se bazira na tradiciji i želi da doprinese razvoju iste. Ona želi da vidi kako to može biti, da vidi narod kako to može biti moderno, nosivo i da mi mladi zapravo možemo da to imamo u svom ormanu danas. Također što se tiče same reciklaže i izrade kroz tkanje, to je danas veoma atraktivna tema i koristi se u izradi istih odevnih predmeta koji su malo, da kažemo, autentični zato što ne može da bude, da kažemo, verodostojno kao samo tkanje industrijskim putem. Za 9. i 10. novembar zakazane su radionice tkanja koje će voditi tkači Gordana Dunaj i Zoran Sljepčević. Radionice počinju od 18 časova. Cilj radionice je da se u kontekstu savremenih tendencija promoviše jedan od najstarijih zanata, tkački zanat. Gomex, shopping avantura, čokolada najlepše želje mlečna 200 grama 199,99, sveže pile kilogram 249,99, banana kilogram 169,99. Vaš Gomex. Zaštitite svoju imovinu, porodicu i sebe kamerama za video nadzor firme Black White. Odličan kvalitet slike i danju i noću uz mogućnost gledanja i na mobilnom telefonu. Čuvanje video zapisa više od mesec dana. Po ceni pristupačnoj svima i u skladu sa zakonom. Video nadzor Black White. Pozovi 510-441 i uz Black White kamere budi bezbedan. Black White! Ive Lole Ribara, 49. Kultura i pozorišna umetnost i ove nedelje su deo emisije Vikendica. Ovoga puta pridružili su mi se mladi glumci iz amaterskog pozorišta Jovica Jelić iz Banatskog Karađorđeva. Oni nisu prvi put, naravno daleko bilo moji gosti. Mi pratimo negde već godinama unazad njihov rad, njihove aktivnosti. A danas će nam oni reći kako im je počela nova sezona, počela je kao i u svakom pozorištu, pa i u vašem. Evo, mikrofon je kod tebe, možete samo predstaviti prvo i onda nam reći. Ja sam Simo Bikić, dolazim iz Banatskog Karađorđeva, član sam amaterskog pozorišta, što je logično. Pa sezona nam je počela prvo pred premijerom sa Doktor Šusterom u Banatskom dvoru, bilo je izuzetno dobro, pa smo sledeće nedelje imali 3 dana igranja uzastopce iste te premijere i baš smo bili zadovoljni, dobro smo igrali i dobro je prošlo. Propraćeno je bilo, što je najbitnije. Mlad si, jesi dugo ti u pozorištu? Pa, mlad jesam, ali sam i dugo u pozorištu, negde od osnovne škole. Aha, ti si na vreme krenuo, da. Pa, da. Obično se ljudi opredele za sport, mi smo malo za kulturu. I umetnost, dobro, tako, nema veze, da, da, da. Mi da. U ovoj emisiji za sve imamo mesta. Za sve talentovane ljude, ljude koji doprinose i rade nešto. A kaži mi, koja je tvoja uloga u predstavi? U generalnu Doktor Šusteru imam ulogu filozofa, jedna, ne mogu da kažem da su glavna uloga, zato što smo svi glavni, nema sporednih, jer smo svi ko jedan, tako da neki filozof koji je napustio fakultet, postao policajac, da ne dužim, možete da pogledate. Da, pa da, nemoj puno da otkrivaš, jer ćemo, da spoilujem. Tako je, imati prilike da gledamo. Dobro, dodaj mikrofon koleginici. Ja sam Anastazija Glumac. Glumac i glumica, tako je, eto, slučajnost. Da. Ništa, eto, to je otprilike to. Mi smo u svakom slučaju svake subote od 7, odnosno od 19 časova igramo na maloj sceni našeg pozorišta. Naravno, pored toga gostujemo
svuda, to nam je stvarno, uvek uživamo u tim gostovanjima, sa čorbom od kanarinca, gostujemo 16. oktobra, to je ovdje u Zrenjaninu, tako je, u Kulturnom centru u Zrenjaninu, ulaznica je 200 dinara, tako da eto, ko je tu i ko želi da pogleda, neće se pokajati. Također sa ovom premijerom koju smo započeli, sa kojim smo započeli sezonu, ćemo također igrati u Kulturnom centru i u Narodnom pozorištu Toša Jovanović, međutim to će sve biti od januara, tako da ono, polako, do tada ima još dosta toga. A da li imate još nešto na repertoaru osim te dve predstave? Da, da, imamo. Eto, to je nova, najnovija je Doktor Šuster, Čorba od kanarinca, tu je predstava Prosidba, predstava Stid koja će se igrati narednog vikenda. Povište, ozbiljno amatersko pozorište. Srpska posla, Mećava i eto, mislim da je to, možda sam nešto zaboravila, više ne znam, ali u svakom slučaju imamo sigurno 6-7 predstava. Igrate u svim predstavama? Ne. Raspodeljani smo, uglavnom mi koji smo studenti radimo leti, pa onda u toku jeseni i zime igramo, ovi što uspeju da se ubace negde da rade sad, tako da ako Bog da, upravo kreće rad na nekoj novoj, Mić koja traži tekst, tako da vidjet ćemo, krenut će valjda ako Bog da. Super, odlično, možeš mikrofon njemu dodati. Ja sam Goran Budisavljević, član amaterskog pozorišta Jovica Jelić. Ja sam u pozorištu nekih 10 godina. Ti si tu od starta, čini mi se. Pa da, od prve godine sam krenuo. Kako sam progovorio, ja sam u pozorištu. Tako ja kažem, ja sam sa 5 godina krenuo da radim na televiziji. Zato radim već 20, pa da. Pa, eto. Tako da, eto, da, najavili smo u Kulturnom centru Čorbu od kanarinca. Ono što je bitno da ljudi znaju da smo od subotom u 19 sati svakog vikenda u Banskom Karađorđevu na maloj sceni i nadamo se da će se publici dopasti ono što izvodimo. Koliko trenutno brojite članova? Pa pozorište broj nekih 40-ak članova. Su aktivni svi? Od 5 do 55, uglavnom. 65, 60 i stariji. Da, aktivni su svi i svi jednako učestvuju. Mislim da je čar pozorišta što smo tamo onako svi kao jedan, svi prijatelji. Čekaj, ipak mora da postoji neki šef, neko da je glavni, isto ti? Ne. Postoji, to je Milan Martinović, naš reditelj, upravnik, naš prijatelj. Divno, okej, da čujemo dalje koleginicu. Dobar dan, ja sam Branka Jovanović i ja sam član pozorišta isto koliko je Goran, evo već 10 godina. I ništa, samo da se osvrnemo i na naša gostovanja. Išli smo prošli vikend u Tesić, u Republiku Srpsku, sa predstavom Čorba od kanarinca. Opa, lepo, znači i po regionu gostujete. Da, i u Hrvatskoj, u Pačetinu, sa njima smo baš dobri prijatelji, stalno dolaze oni kod nas, idemo mi kod njih. I bit će još zanimljivih gostovanja, nadamo se, tek smo krenuli i nadamo se da ćemo mi da ugostimo. Da, u Hjetinu igramo 19. novembra od 18 časova, predstavu Doktor Šuster. I nadamo se da ćemo i dalje da gostujemo. Kako se finansirate? Jer ipak za sva ta gostovanja, kako ste svi nasmijeli, za sva ta gostovanja, pa i za samo tako predstavu, potrebna su sredstva. Ko će da odgovori? Kao, na ovo pitanje neće niko. A koliko da. Pa ne, u principu imamo podršku od mjesne zajednice, od opštine, imamo podršku od određenih ljudi koji nam pomažu i eto, to je to u principu. Ali to je dovoljno? Lokalnih preduzeća. Pa, nađete sponzore kao u tom smislu. U suštini da. Kako da vam kažem, da li je dovoljno? Za neke osnovne stvari jeste. Međutim, dešavalo se dosta puta da nismo mogli da odemo na neka gostovanja jer nam fali sredstava i za tako neke stvari. Ali eto, ono na šta se mi koncentrišemo jeste rad na predstave, na kvalitet predstave, na našu slogu i da mislimo da ćemo zajedno moći da izguramo sve, pa će doći ta gostovanja i sve ostalo. Bravo. Ok, da pomenemo još jednom, dakle, Čorba od kanarinca u Zrenjaninu je 16. Kojoj ciljnoj grupi je namenjena predstava? Da li ima ciljna grupa, da li ima uzrast neki? Od 16. novembra. Da. Pa predstava je u suštini za starije od, ajde kažemo, 18-17 godina. Tako da, i verujem da će publika uživati. Jedan roller coaster emocija u svakom slučaju, tako da zanimljivo je predstavljeno. Ništa, radujemo se i da vidimo kako će proći sad 16. novembra. Hvala vam puno što ste bili moji gosti i puno uspeha vam želim i dalje. Hvala vam. Hvala vam.
Izložba slika Jelene Vragović iz ciklusa Carevo novo odelo sinoć je svečano otvorena u okviru programa vizuelnih umetnosti Kulturnog centra Zrenjanina. Celina sadrži oko 18 radova muškog akta sa kojom autorka promoviše klasično slikarstvo na savremen način. Pretežno je ulje na platnu, a tema je, kao što vidite, muški akt. I sve sam podredila tome. Naziv izložbe je Carevo novo odelo. Kažete nam, gde ste pronalazili inspiraciju da slikate? Inspiraciju, pa dobro, modeli, ako je to pitanje, model je neki moji prijatelji ili poznanici, tako da bi više bilo, da bi imalo neku veću autentičnost i šta da pokažem, to što sam želela. A koliko vam je trebalo vremenski da naslikate tih 18 slika? Jel možete nam kažete? To se jako razlikuje. Nekada za neku sliku sednem i uradim, nekad uspem za 2-3 dana, a nekad se vraćam na neku sliku jako duže i onda to traje mjesec dana, tako da je jako teško odrediti koliko je to vremenski. Sve zavisi koliko sam tada inspirisana i koliko ja mogu da se posvetim tome ili koliko me neka slika povuče ili ne znam, ako onda vidim neku grešku. Ili tako kad uradim, onda je malo stajem sa strane, okrenem, posle pogledam i onda ili mi se dopadne ili opet malo nešto izmenim. A kako su Zrenjaninci prihvatili, kako su odreagovali na ovu izložbu? Pa to ću da vidim. Evo sada, došla sam sada, pa da vidim, za sada su dobre kritike, ako tako mogu da kažem, a da sam navikla da zbog ove teme koju radim imam i jedno i drugo viđenje i dešava se da najčešće muškarci malo drugačije pristupaju tome i drugačije to sve vide i eventualno baš nekako im se ne dopada, jer kada se kaže akt, navikli su da to bude ženski akt i onda kada izložba akta očekuje se ženski, pa onda i kad vide da je muški, malo se onako iznenade, što bi trebalo po meni da to bude jednako, jer mi pokazujemo lepotu tela, tako da i to je nešto što treba da se vidi, bilo da je muški, bilo da je ženski, tako da bih volela i da nekada i te reakcije koje su do sada bile malo drugačije promene i shvate da je to slika i prikaz tela, lepog tela i nekog slikarstva pravog. Jelena Vragović rođena je u Vršcu 1973. godine. Članica je ULUS-a samostalno izlagala u Beogradu, Vršcu, Pančevu i Nišu. Učesnica je brojnih kolektivnih žiriranih izložbi i likovnih kolonija u zemlji i inostranstvu. Njen likovni opus obuhvata pejzažno i figuralno slikarstvo. Dobitnica je više nagrade i priznanja, od kojih se ističe nagrada na izložbi Minijatura Vova Mini Arte Balaton u Mađarskoj 2011. godine. Članica je Mense i živi i radi u Vršcu. Izložba će biti otvorena do 21. novembra svakog dana od 8 do 20 časova u izložbenom salonu Kulturnog centra Zrenjanina. Evo, tako se nekako, ne bih rekla potrefi, već zasluženo mesto zauzmu uvek i pehari i medalje mojih gostiju ovde u vikendici. Tako i ove nedelje. Sa mnom je Uroš Papić, kadetski državni prvak u kuglanju. Evo njegov pehar. Imate prilike ovde sada i da vidite. Ovo je najsvežija vest od pre nekoliko dana, ali tako, Uroše? Tako je, da. Uroše, naš Zrenjaninac. Uroše, čestitam ti, ovako je javno sada. I kaži mi kako se osjećaš kada si osvojio ovu titulu, da li si očekivao, koliko si vredno radio na njoj? Pa, od kako sam se vratio, negde imao sam pauzu, recimo, junu i julu. Vratio sam se u augustu na neke te treninge i ja sam znao da mi to prvenstvo predstoji i da sam dolaskom u novi klub ostvario nešto novo, neki bolji superligaški klub sam došao i novi treneri, novo društvo, novi... Tačno ti to trebalo, ili da? Pa, otprilike recimo da jeste, novi trener, nova kuglana, novo sve. U Novom Bečeju si, ili da? Tako je, da. I trebao recimo možda jedno mjesec danas ja to naviknem, na to odloženje, vraćanje i sve to. E svaki dan putuješ, kako? Pa u toku nedelje, 3 puta nedeljno, plus subota, nedelja, utakmice. Tako da nije ono tako baš lako ići svaki dan do tamo i nazad, to je sigurno jedno sat vremena se izdvoji, ali sam navikao neko, eto, novi trener, uspeli smo to da ispravimo što smo trebali, spremao sam se za to, to mi je bio neki cilj, pošto sam znao da svake godine to ima, tako da, eto, to sam, ciljao sam ka najvišem, tako da... Veliki uspeh, zaista, posebno u sportu koji možda nije toliko...
ni popularan, ni zastupljen, da se ne ostvaraju toliko dobre rezultate? Pa kod nas i nije toliko zastupljen, ali na primjeru baš u Hrvatskoj je dosta zastupljeniji i ima mnogo više kuglaša, kuglana, mnogo više je plaćeno, a da ne pričam tek u Nemačkoj. Govori se kao da Nemačka ima kuglana koliko mi imamo registrovanih igrača, tako da možete zamisliti koji je to broj samih kuglana, koliko mi imamo igrača u Srbiji. Da, i to dosta onda otežava vama kuglašima, u stvari da pronađete uopšte prostor gde ćete da treniš, da je adekvatan. Da. Jel bi rekao da imaš idealne sad uslove u Bečeju, na Bečeju za kuglanje? Pa rekao bih da imam, da. To neki idealni uslovi, dobra kuglana, dobar trener, dobri saigrači, dobri protivnici, to su ljudi koji već kugaju po 20, 30, 40 godina, koji su bili u reprezentaciji, koji su i trenutno reprezentacija. Evo sad u nedelju igramo protiv Beograda koji je već dosta godina, recimo 15-20 godina unazad je već prvi u Superligi Srbije, tako da bit će neizvesna utakmica, ali nadamo se, idemo jako, pa ćemo vidjeti šta će biti. Da, šta je sljedeći cilj? Želja, možda svetsko? Cilj, želje... Svetsko zlato. Pa, nažalost, to što se desilo sad pre, recimo, 4-5 meseci, bilo je svetsko prvenstvo u Varaždinu, u Hrvatskoj. I ja nisam mogao da odem jer sam se razboleo. To je bukvalno nedelju dana pred svetsko prvenstvo sam ja dobio mononukleozu i nisam mogao da odem. Mislim, ne mogu da lažem, teško mi je palo, jer sam se spremao, jer sam trebao da budem jedan od boljih igrača tamo i nisam otišao, nažalost. Ali ćemo vidjeti sljedeće godine. Biće sljedeće godine, ali tako? Tako je, sljedeće godine u Slovačkoj. Ja mislim, ako se dobro me sećanje hoće, Slovačka, Brezno, isto kadetsko prvenstvo, tako da ćemo vidjeti. Za to se spremamo, tako da... Uroše, koliko sam čula, ti si onako jedan pravi dečko za primer. Ne samo kada je to i sport i sportski rezultati su u pitanju, već si i odličan đak, učenik, ili tako, IT smera. Da, u Tesli, da. U Tesli, aha, da, pardon. U Tesli postižeš sve, svuda te ima, a eto, opet, tako i sportske rezultate nižeš. Je li teško sve uskladiti u tvojim godinama? Pa ne mogu da kažem da je teško uskladiti, treba imati neki plan i program, ja znam kad su mi trenizi, znam kad mi je škola, znam kad je učenje. To što kažu disciplina, jel? Da je rezultat. Recimo da, rad disciplina. Ja, na primjer, nemam vremena sad, ja mislim, nije da ne idem sa drugarima da se vidim, ja drugari vidim s njima i sve to, ali od ponedeljka do četvrtka, petka, ja bukvalno ni izađem sa drugarima, ovako odem na kafu kad nemam čas ili tako nešto. Ali uveče da ja idem nešto s drugarima, kafa, ovo, ono, nisam nikad otišao. Jer eto je ponedeljak, četvrtak, sreda, treninzi, utakmice, subota, nedelja, ne mogu se stvarno, ono, kući sam do 12:01 maksimalno, jer ujutro treba ustati, biti naspan za neku narednu utakmicu. Bravo, pa to je to, posvećenost tvoja daje u stvari te rezultate. Pa recimo, tu su mi sad škola i sport su mi tu jedno pored drugog, tako da... A kaže mi, koliko je kuglanje, eto sad ti nižeš već nekoliko godina uspehe, popularno među tvojim, ne znam, vršnjacima, drugarima, da li se tu situacija menja, je li imamo uopšte u Zrenjaninu ovako neki broj kuglaša, zavidno? Pa Jel se družiš s nekim kuglašima? Pa mi ovako sad se družimo, družio sam se dok sam bio u tom Kristalu, dok nisam sad prešao u Novi Bečej. Sam imao tu par drugara koji su i iz Zrenjanina, mislim, većina njih bio iz Zrenjanina, ima dve kuglane u Zrenjaninu, Banat i Kristal. Dok sam bio u tom Kristalu, imao sam tu, mislim, drugare. Recimo da se viđamo, idemo zajedno na trening i čujemo i sve to. Ali sad, kako se to, taj Kristal zatvorio, taj klub više nema. Nema u Bečeju, imam jednog drugara koji je, on je trenutno junior. On je tu sad isto u Bečeju, tako da imam jednog tu s kojim se viđam redovno. Ali ovako, ne, baš čujemo se ono preko telefona kad je utakmica, kad su neka veća prvenstva, na priprema ćemo se vidjeti, to ćemo biti 3-4 nedelje zajedno i eto, to je to. Ali ovako van, kao privatno se družimo, viđemo, baš ni sa jednim. Ono kad nekom... A si malo doprineo popularizaciji sporta? Pa doveo sam jedno 2-3 drugara, ali nije sad, išli su možda 2-3 meseca trenirali i prestali su. Ono kad sam upoznao nekog novog drugara ili tako nekog, kad nešto proširimo malo teme pričanja, obično šta treniraš, kad čuju šta treniramo, gde tu ima, otkud to,
Ili tako nije, ono sad futbol, košarka, tenis. Tako je, to, da, kao loptaške sportove, ovaj, klasične. Pa recimo, trenuo sam ja odbojku 4 godine, 5 skoro, ali sam prestao zbog ovog, ovaj, tako da i mama i tata su mi isto odbojkaše bili. Ovaj, tata profesionalno, sportska mama, porodica, pa recimo, da. Da. A kaži mi, što bi ti rekao, šta je ključno za dobrog, uspešnog kuglaša, osim tog reda, rada, discipline kao u svakom sportu? Da li je to možda neka osobina još koju kuglaš treba da ima ili nešto drugo? Ili neka fizička spremnost? Pa, po meni treba biti fizički spreman. Ne kažem da treba sad biti nešto pretarano fizički spreman, ali treba imati kondicije, treba imati snage, treba imati neku tu koordinaciju. Po meni je i tu i dosta talenat može da bude u prednosti, ali s tim talentom bez nekog rada jer je truda, tako je, nema to ništa. Tako da možete biti talentovani koliko god. Ali pa kao sad, u svemu u životu. Pa recimo da. A da se ne trenira i da samo kao si ide to jednom nedeljom na utakmice, jer su utakmice kao moraš da igraš, ali bez treninga mislim da... Nema ničega. Šta te još očekuje do kraja godine, Vrš? Do kraja godine baš ništa, samo utakmice sad malo, i treninzi. Sad malo odmaraš, ja? Pa ono, recimo da odmaram, ali recimo tamo, recimo kad krene maj, početkom maja bi trebalo da bude finale Kupa gradova. To u suštini ima 6 kupova grada u jednoj cijeloj sezoni. I od tih 6 kupova gradova prvih 8 najboljih prolazi i onda je to finale. To isto recimo neko veće takmičenje u Srbiji pored tog državnog, to je finale Kupa grada. To su 2 najveće u suštini takmičenja ovdje kod nas za te mlađe kategorije do kadeti i juniori. I onda poslije toga se ide na svjetsko prvenstvo, tako da to je to. Lepo. Za dobre rezultate, tako ne treba praviti neke pauze velike. Pa da. To kad je malo letnji raspust, kad krene, kad se puzira škola, onda treba možda da se napravi recimo mjesec dana nekog oporavka ili tako nešto. Da se ni ne trenira, možda ovako trčanje, teretane i to, ali od kuglanja da se odmori možda mjesec dana i onda poslije da se krene. Mogli da se zaželiš, ja? Pa, to je najbolje, ono, kažeš, nisam bacao duga, sad se uželeo, sad ćeš da ješ više, još više i to svi govore, tako da treba malo odmor imati. Tako da vrlo si ti mudar mlad čovjek, hvala ti puno, Uroše, ne samo što si mudar mlad, pametan, eto i uspešan si sportista. Hvala ti puno i želimo te da nastaviš ovim putem kojim si krenuo i da zablisaš još više. Hvala. Hvala ti. Biznis Štrudla namenjena preduzetnicima i privrednicima. Na panel diskusiji govornici su izneli informacije o bankarskim prognozama, podstakli su prisutne koje su sve mogućnosti iz oblasti osiguranja i prezentovani su novi načini investiranja kapitala. Danas ćemo privrednike najviše da usmjerimo prema bankarstvu, znači dobit ćemo neke informacije šta se očekuje sa kamatama i ostalim bankarskim uslovima. Razgovarat ćemo o osiguranjima, što je veoma značajno za svakog privrednika, i razgovarat ćemo o ulaganjima, znači ko ima viška sredstava da zna gde može da usmeri svoje sredstva, ako već ne usmerava u svoj nastavak svoga rada. Koliko će biti učesnika? 25 učesnika, imat ćemo 3 predavača iz ovih sektora koje sam nabrojao. Unija poslodavaca Zrenjanina u svoj kalendar je ubacio biznis štrudlu, odnosno jedan B2B momenat da privrednici, osnovna je stvar da se uvežu, da razgovaraju jedan sa drugima. Predavanje je početak toga, ali iza toga je bitnija stvar da privrednici se međusobno upoznaju, ko se ne poznaje, i da možda i razmene svoje iskustva i naprave neke nove poslove. A prosto je ovaj datum ušao, odnosno ovaj B2B druženje je ušlo u naš kalendar. Mi imamo 3 stvari tokom godine. Bili ste na večeri privrednika, to je jedna stvar, sportski dan u maju mjesecu je druga stvar, i ova je treća stvar koju smo najavili, i prosto je došlo vreme da i ovo realizujemo. Danas smo tu da se predstavimo Startitu, Uniji poslodavaca, i da predstavimo naš proizvod, to je investicioni fond koji unutar sebe ima neka 4 načina investiranja, između ostalog i individualno upravljanje sredstvima, tako da to je neka osnovna stvar zbog koga smo danas tu. Šta je ono što privrednici najčešće pitaju? Pa privrednici pitaju na koji način mogu plasirati sredstva, privrednici pitaju kako su zaštićeni, koliko mogu da ostvare prinosa, kako sve to funkcioniše. Prosto pričamo o nečemu što je, da kažemo, neka revolucija u Srbiji, a na zapadu je, nažalost, već 100 godina unazad, tako da
mislim da ćemo polako približiti to svim ljudima koji su danas tu. Koliko je važno da se ovakve panel diskusije organizuju? Ja mislim da je mnogo važno. Moja firma zajedno sa mnom je već krenula sa ovakvim jednim karavanom, što kažemo, po Srbiji. Prošlog petka smo bili na inovacijnom biznis centru Zlatibor u Čajetina, 30.11. ćemo biti u Beogradu, jednom velikom biznis forumu, tako da i dogovaramo nešto s Privrednom komorom da u budućnosti budemo prisutni konstantno, pa prosto, iako imamo već neko tržište naše, imamo već veliki broj klijenata, veliki broj investitora, tako da za sad je sve dobro. Nakon diskusije za posetioce je bilo organizovano neformalno druženje uz Štrudlu. Događaj je organizovan od strane Unije poslodavaca Zrenjanina, a ono što je sigurno jeste da su prisutni uspeli da dobiju potrebne informacije i da se na neki način povežu sa predavačima i razmene iskustva sa ljudima iz iste branše. We'll be right back.